jebote za ribičiju, e. Čovječe, viš kak jedu, di jedu oni, viš kak imaju, e, spašu. Šta, pa on ti, čupre meni je, on ispod mene rade počeli su mi krize po ovom gore po stropu. Ti znaš ako parmezana baciš po njemu da potiče, ili malo sprajta. Osta dobro. Malo će ga da potiče. Sol, da ga peče. Oga. Pa ja imam doma kilu u svini. Daj maš, kurac, ti čeru.